Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana, a mi ovdje iz ponedjeljka u ponedjeljak često imamo tu priliku da zajedno učimo, da razgovaramo o životu. A današnji moj gost je zaista, mislim, velika privilegija i za mene, a nadam se i za vas koji ćete ovo slušati ili gledati, gospodin Ljubivoje Ršumović, čovjek koji je obeležio djetinjstvo mnogih od nas, a i koji je prošle godine obeležio 65 godina književnog stvaralaštva. Ja se neizmjerno radujem da razgovaram sa njim o učenju, da razgovaramo o svim ljudima i njegovim intelektualnim uzorima koji su ga tokom godine inspirisali, o načinima na koje je on čuvao svoju maštu koja je danas vrlo živa, a i o svemu onome što je naučio od dece. Gospodine Ršumoviću, dobro mi došli i srećan vam ovaj rođendan, ako tako može da se kaže, stvaralaštva. Pa hvala pre svega dobrima došao i hvala na čestitkama. Pa sad, da li je rođendan, vidjet ćemo. I pomalo je to arhivski neki posao. Mora čovjek malo da pročešlja svoju prošlost, da vidi šta je bilo dobro, šta bi moglo bolje da se uradi još. Šta ne treba uraditi uopšte, a planirali smo, dakle teško je. Teško razdoblje, posle 80. godine naravno dolazi do preispitivanja, tako da i ovo što ja spremam kao nekakve dnevnike, pa nekakve autobiografske zapise, nekakve koještare, izašla su dva jaja na oko. Dakle, knjiga koja vidim da se dopada narodu. Narod voli da narod, čitalački narod, koga još ima i treba verovati da će ga biti i dalje. Voli da zaviruje u ono što je pisac imao da kaže, a nije uspeo u svojim pesmama, u svojim romanima i tako dalje. Mislim, neću ni sa kim da se upoređujem, naravno. Bilo bi nepristojno. Ali Ivo Andrić je svojim zapisima napravio neku vrstu presedana. I tako. Vaša knjiga Dva jaja ili Dva jaja na oko zaista daje jedan drugačiji uvid u vaš tok misli i u tom smislu je recimo meni kao čitateljki bila dragocena svakako, ali ona iako je prvenstveno namenjena za takozvane odrasle, opet je namenjena i toj deci u nama odraslima, tako da se vrlo čuje taj vaš glas i vrlo se čuje ta vaša radoznalost i ono što je meni u toj knjizi bilo zanimljivo, u tim pričama i zapisima i vašim pesmama, jeste ta neka nit vaše motivacije i vaše radoznalosti koju nekako tokom cele knjige pokušavamo da uhvatimo. Pa je otud možda i nastala ideja za ovu temu razgovora, a to jesu te vaše inspiracije i ti ljudi koje ste i kao mladi student književnosti, a i pre nego što ste upisali književnost, čitali i slušali, a za koje mislite da su vas oblikovali, koje pamtite i danas. Pa ko su bili vaši prvi uzori? Pa pre svega moram da pomenem Branka Ćopića. Branka Ćopića, otac je voleo da čita priče Branka Ćopića i kad je izašao roman Prolom, jedna debela knjiga, to je i za mene onda bio praznik. Jer ja sam volio da čitam te debele knjige jer dugo traju. Tako da ja uveče pri petrolejskoj lampi, kad i otac ode da spava, ja onda uzmem pa pročitam nekoliko strana Ćopićevih desetak, da bi sutra dok idem u školu, a to je znači udaljeno 6 km, da bi ja mogao da zamišljam sebe u tom nekom Ćopićevom seoskom miljeu o kome on govori.
Dakle, kada je u Ljubišu došla Milica Vođević, devojka jedna iz Beograda, učiteljica, kao mi smo čekali učitelja i govore svi dolazi učitelj, dolazi novi učitelj i odjednom dolazi jedna devojčica koja je više ličila na našu neku koleginicu, učenicu, nego na učiteljicu. I naravno odmah se tu stvorila simpatija, odmah se tu stvorilo neko razumevanje, što je vrlo važno, između učenika, na neki način divljih učenika u selu, u kojima postoji potpuna sloboda, jedna, a dobro, ponekad patrijarhalna sloboda. To je posebna vrsta slobode u seoskim tim uslovima odmah posle Drugog svjetskog rata. Dakle, dolazi ona i mi dečaci se naravno odmah onako opredelimo, počnemo da je simpatišemo i da je pogotovo što je ona još i stanovala u Uršumovićima. Tu je bila maltene komšinka prva. I ona je donela neke pionirske neke novine, komplet jedan, u kojima je bila poema Deda, unuk i petogodišnji plan. Dakle, poema Branka Ćopića. I odmah je ona poželjela da napravi priredbu sa tom poemom u kojoj jedan deda koji je reakcionar, koji ne dozvoljava svom unuku ništa što ta učiteljica, odnosno učitelj predlaže, on ne da da njegov unuk ide na nekakve ekskurzije kao šta je to i tako dalje. I ja sam dobio nezahvalnu ulogu da igram tog dedu reakcionarnog. Tako da na priredbi koju je učiteljica naravno priredila sa nama kao glumcima i ona je igrala čak u tome, na toj priredbi mene su počeli da gađaju nekim loptama od novina zato što sam igrao tog reakcionarnog dedu. Ali ono što je vrednost toga za mene lično, to je da sam ja celu tu poemu naučio i svoju ulogu i ulogu svih mojih tih drugara okolo. Jer mene je opčinila prosto ta neka melodija Ćopićevog stiha, ta kolokvijalna, lapidarna, laka versifikacija. I to se meni urezivalo u glavu, tako da sam ja maltene pevao tu poemu tako hodajući od kuće do škole, od škole do kuće. I ne mogu da preskočim Ćopićev uticaj na tu moju. Onda sam ja počeo da uzimam Ćopićeve rime, a da ja pišem svoje. Tako da ta njegova poema ide kao jednom u selu nekom deda i unuk bili, pa su se jednog dana s državom zavadili. E sad ja napišem jednom u našem selu Sava i Vera bili, pa su se jednog dana, ne znam kako, naljutili ili posvadili. I to je tako išlo, celu poemu sam ja izimitirao i jednog dana već naravno sam ja uveliko u Beogradu i uveliko već objavio i knjige i tako dalje. Na Kolarcu bilo neko satirično veče, pa bio i Branko Ćopić, a pre toga sam se ja sa njim i upoznao i tako dalje. I ja mu se tada, dok smo čekali da krene ta priredba, ja mu kaže, Branko, ja moram sad, posle mnogo godina, da ti se izvinim. Ja sam kao dete uzimao, krao, naravno, tvoje rime, a ja pisao svoje pesme sa tvojim rimama, pa ti se sad izvinjavam. Kaže on, ajde, bogati,
dobro si ispao, na koga si se ugledao. Tako da on je bio takav jedan dobričina, naravno procenio sam ja to jer sam već pravio s njim razgovore i tako. Pa moram da kažem da je Milica učiteljica odigrala jednu od važnih uloga. Ona je te moje pesmuljke koje sam ja, čak i neke bezobrazne, ali te bezobrazne nije me kažnjavala. Ona uhvati te puškice, naravno, koje mi pišemo, mi šaljemo jedan drugome na času. Ona to uhvati i pozove me, i mene i Sava Joksimovića, o kome sam ja napisao tu jednu pesmicu bezobraznu. Bezobrazno, mislim, nije bezobrazna mnogo, ali ja pominjem, došao Savo krezav, bez jednog zuba. Ja mu napišem, naš je Savo, pored babe je spavo, pa se baba mrdnula, pa je Savu prdnula. Baba, baš si gruba, sad naš Savo nema zuba. Ona to uhvati i sad umjesto da me kazni, što sam očekivao, ona me pozove i kaže, gde si ti bre video da Ćopić upotrebljava u reč prdnula? Pa ja kažem, nisam naravno. Pa nisi mogao. Jer Ćopić piše književnim jezikom. Postoji književni jezik kojim se pišu književna dela. Tako ona meni održi čas jedan iz teorije književnosti u četvrtom razredu osnovne škole. I to mene ohrabri, jer mi ona zada zadatak da napišem jednu pesmu o Zlatiboru, najlepšoj planini u Jugoslaviji, tadašnjoj. Kaže, za sutra. Ja za sutra napišem Zlatibore, ti si zlato, ja te volim za to. Kako je bila domišljata i koliko je to u stvari dobar pristup? Bio, jednom talentovanom dečaku da, koji... I ona je shvatila, mi smo se posle družili, ona je otišla u Bratunac, ja sam otišao u Čajetinu tamo i tako dalje, ali smo se viđali i čak kad sam otišao ja i na studije, ona me zvala, pa sam ja išao na Radlovo osnovnoj školi u Bratuncu. Pričala mi ona da je ona isto osetila iste simpatije prema nama, prema dečacima, znači iz Ljubiša. Pomalo divljim, ona je osjetila da se ona nama dopada i da ćemo mi sve uraditi. Dakle, da ćemo joj uraditi i neke mangupluke. Kao što je bilo, recimo, da kad ona krene, ona je bila u komšiluku u Uršumovićima, krene, a krenula je u nekoj crvenoj bluzi. A prolazi pored dole tora u kome su volovi nekog Luke Ršumovića i mi otvorimo vrata od da volovi kad ne iđe ona u crvenom, onom oni juriše na nju i ona onda beži, onda mi nju spasavamo. Mislim, to je mala jedna igranka, naravno opasna, ali njoj se to dopadalo, jer znala je da zašto mi to radimo, naravno. A kako je to dalje izgledalo u trenutku kada ste shvatili da će književnost biti vaš život? Vi ste vrlo brzo krenuli da pišete i da objavljujete. To bi sad zahtevalo da celo ovo popodne provedemo pričajući
da o vašim uzorima, ali šta vam sad prvo pada na pamet kada vam pomenem te godine u kojima ste i upisali književnost, pa onda krenuli i mnogo detaljnije da je izučavate i sa njom da se upoznajete, a s druge strane već i pišete i sami gradite neki svoj put. Ko su vam u to vreme bili neki uzori koje ste otkrivali i od kojih ste dobijali ideje? Milica je imala veliku biblioteku kad je došla u Ljubiš. Čak je i u Ljubišu postojala biblioteka, omladinska biblioteka, sa nekim slovima. Zanimljivo, recimo, Franz Kafka. Da? Odjednom u toj Ljubiškoj biblioteci. A Milica je donela, naravno, mnogo knjiga koje nisu postojale tamo. Tako da sam ja upoznao Toma Sawyera, recimo, i Huckleberry Fina iz knjiga koje je ona onda... Bila je neka knjiga Karkadžu, prevedena, naravno, sa engleskog, američkog jednog pisca. Pa, šta ja znam, onda je otac koji je isto volao da čita, otac Mihajlo, on je onda uvek kad ode negde, on je tražio i neku knjigu za mene kao, jer sam voleo da čitam. Tako da je doneo, recimo, Vinetua i to je, pošto knjige o Vinetu su bile tako isto malo deblje, onda sam ja mogao danima da ih čitam, pa onda kad pročitam jednom, onda ostavim malo 10 dana, pa onda ponovo počnem da čitam. Kako da kažem, voleo sam čitanje kao neku vrstu rituala. I avanture, to su sve neke knjige koje su vas vodile. Da, i to sam ja kasnije shvatio, u stvari, da sam ja želeo da proživim još jedan život sa junacima knjiga koje čitam. I to je, kako da kažem, korist od čitanja. I ja to danas mladim ljudima prenosim, pričam. Ja im kažem, ja sam proživeo 83 godine. Baš pre neki dan sam pričao sa dečacima i devojčicama iz podmlatka Crvene zvezde. Bila je puna sala i tako. Ja sam im pričao da sam ja proživeo 120 života pored svog života od 83 godine. Sad oni gledaju, onda mali jedan kao kako je to moguće. Ja kažem, moguće je tako što sam ja čitajući knjige uvek živeo i život iz knjiga, život junaka iz knjiga. E sad, ja se nadam, a gotovo da sam siguran, da će neko od njih isto probati, da će kupiti neku knjigu, recimo moj roman Zauvari, i da će onda, kao što sam ja to radio, proživljavati sve ono što sam ja sa svojim sinovima proživljavao putujući u moj zavičaj. A sada u tom periodu nekom ste upoznali i Duška Radovića, koji takođe ove godine, da kažem, svi mi obeležavamo jubilej 100 godina od rođenja Duška Radovića, pa kako je izgledalo to prijateljstvo u kontekstu razmene tih mašti? To su zaista onako, to je jedan sudar dve različite kreativnosti u različitim dobima koji mora da je bio vrlo, vrlo inspirativan i za njega i za vas. Pa mi smo na neki način bili u stvari, možda malo prepotentno izgleda, ali kao da smo se prepoznali. Ja uvek kažem, to je neka vrsta mitološkog događanja, da za pesmicu koju je Milica iz Ljubiša poslala Pionirskim novinama, ja sam dobio nagradu, pretplatu na Pionirske novine i grafitnu olovku jednu. Mnogo godina kasnije, vozeći auto, Duško Radović je pored mene, preko Zlatibora idemo u Novu Varoš
ja mu pričam tu priču da sam ja dobio to i da sam dobio pretplatu na novine i to. Kaže, pa znaš ko ti je to slao? Ja sam te godine zaposlen u Pionirskim novinama i video da tamo postoji nekoliko paketa punih tih olovaka sa gumicom. To tada, posle rata, 56. 7. godine, to prosto naprosto nije postojalo. Šta ja znam, šta sam ja bio u trećem razredu, valjda kad sam to dobio. To je bilo čudo. Dakle, on mi je to poslao. A drugo, kad sam ja došao u Beograd, prvi čovjek koga sam ja sreo bio je Duško Radović, mislim, sedeo je sa Stevom Rajičkovićem. Našli smo se u Prosveti i tada je on gledajući neki moj rukopis i uzeo ga da ga izemituje na Radio Beogradu i tako je počela naša saradnja. I posle kad je on otišao iz radija u televiziju, onda je preveo, kako da kažem, i mene na televiziju, tako da smo do kraja zajedno radili. Duško Radović... On kao urednik, ja kao saradnik. I evo, morate mi verovati, a ne govorim prvi put. I danas sve što ja napišem, posle ne znam koliko godina od njegove smrti, blizu 40, 30 i nešto godina, sve što ja napišem prvo pročita Duško Radović. E to je korist od tog druženja. Korist uopšte od idola, korist od, kako bih rekao, od nekoga kome veruješ i usvajaš ono što on govori i što radi. I pokušavaš da ga imitiraš ili pokušavaš čak da budeš bolji od njega. To je kvalitet druženja sa tim ljudima. Tako da se taj krug, koji ja zovem mitološki prsten, zatvara sa Duškom Radovićem dotle da ja onog avgusta 84. godine kad je on umro, došao iz Rovinja gde sam letovao da bih mu održao govor, posmrtni govor na groblju. Tamo. Dakle, tako se zatvara taj krug. A kažem, i dan danas taj estetski i drugi prag koji je ostao u meni, a u stvari njegov prag stoji i u svemu što ja uradim. Znači, ima u tome što ja radim mnogo, mnogo slobode, jer je i Duško propovedao. Trudio sam se da bude vedrine, što znači optimizma i lepe reči, lepog razmišljanja, lepog stiha, ako je pesma. Tako. A u kom ste periodu počeli kroz književnost, ali i kroz život, da zaista promišljate o životu i o načinu na koji treba živjeti, ako ste u tim prvim godinama se u književnost zaljubili zbog avantura, kada ste počeli da razmišljate o životu? Duško Radović je bio dosta posvećen tome i kroz njegove aforizme i sve njegovo opažanje je tu bilo dosta snažno. Kako se to kod vas razvijalo? Pa dobro, mislim da ne objašnjavam mnogo. Imam ja među 40 rukopisa nekih sabranih dela, imam recimo i knjigu koja se zove Obad. To su satirične pesme. Humoristične i satirične. Dakle, imam knjigu koja se zove Pesme uličarke. Imam knjigu koja se zove Rodoljubivojeve pesme. To su rodoljubive moje pesme također.
da bih ja sad govorio neku svoju životnu, ne, ja to nemam. Ono što je osnovno u svemu, to je vedrina. To je pokušaj da u svemu vidim, da u svemu budem optimista. Ponekad se ne bi to moglo reći. Ja čak me u porodici zovu Mrki. Mislim, kad sam se oženio i posle toga celo to, svi me znaju kao Mrkog, zato što sam uvek tako. A možda je i to, evo sad mi pada na pamet, Duško Radović je bio takav. Duško Radović je bio kao mrzovoljan u stvari. Tako da, kad on u redakciji tako čeka nas, svi dolazimo, dolazi Vjera Bjelogrlić koja je sva tako happy, ulazi. Kaže, Bože Duško, što ste to danas nešto tako tužni? Kaže, nisam, gospođo, tužan. Ja sam samo ružan. Volao je da se šali na svoj račun. Da, ali to su ti ljudi, vi to što kažete kao Mrki, ali opet ljudi u susretu sa vama, prva asocijacija im jeste osmeh i ljudi će se instinktivno kada vas upoznaju i sad ovde kada ste došli u redakciju, sve ljude preplavi taj neki osmeh. Upravo zbog toga što vas valjda poistovećuju sa delom, zato što ih samim svojim prisustvom podsetite na sve one emocije koje ste im budili još od detinjstva pa i kasnije kroz život i to je onda nekako, možda se mnogo ne smejete, ali mnogo osmeha izazivate. Pričajte još, odgovarajte na svoje pitanje. Ne, hoću da kažem kako je to zanimljivo i kada ste to počeli da primećujete, kako to postižete? Pa nije, nema tu postizanja, to je tako, to je tako, to je odjek. Odjek onoga što sam ja govorio i što sam pisao, a što sam govorio u nekim emisijama za decu i što sam pisao u stvari također u emisijama za decu i pa u krajnjoj liniji i onome što sam govorio kolegama, novinarima, kao što je i ovaj naš razgovor. Dakle, posle razgovora čak neke starije gospođe uvek mi govore, kad čujemo vaš glas mi se odmah okrenemo i zalepimo se za gledamo kao kad čuju na radiju ili na televiziji. Možda ima nečega tu od toga kako govori. Sad sam malo promukao, inače... Sad smo svi promukli, da, zbog... Da. Inače imam malo karakterističan, ne malo, nego karakterističan glas. Tako da mi se događa, recimo, u tramvaju. Jedna gospođa ovako gleda i kaže, Bože, mladiću... Što vi, ona sedi, znači ja stojim. A malo ljut, jer nešto mi sa kolima nije u redu, idem tramvajem. Bože mladić, što vi mene podsjećate na onog Ljubivoja Ršumovića. A ja sad, đavo mi ne da mira, ja kažem, na tu barabu, gospođo, ja vas podsjećam. I okrenem glavu. A ona mene za ruku... Pa ne, nemojte se ljutiti, kaže, vi ste tako, kaže, visoki, kaže, lebi, on je mali, debeljuškast. I dan danas me grize savest kad se setim toga da sam ja sad zezu staru jednu ženu, a iz svoje neke frustracije, mrzovolje.
Ali pomenuli ste taj optimizam, vi imate, možda vam je to i urođeno, tu sposobnost da uvek vidite lepo. Ne znam, sada dok smo čekali ovde, vi ste otvorili novine i meni je bilo jako zanimljivo, sad tu ima mnogo nekih ružnih vesti, političkih, pretnja ratom, ovo ono, i vi ste se uhvatili, vama je pažnju privukla jedna mala vest koja je bila zanimljiva, jedna lepa poruka koja je mogla da bude kreativna i sve, jel tako? Tako kroz život idete, da. Koja je fenomenalna. Pa to je taj kriterijum Duška Radovića. Duško Radović je voleo da piše reklame, recimo. I pisao je mnogo reklama. Pisao sam i ja reklama. Recimo za onu očnu kuću Miloš. Da. Oči lepe, slika loša. Kažu, idi kod Miloša, iskoristi priliku da popraviš sliku. tako i Duško Radović isto imao. A ovo što sam pročitao, da su fudbaleri fudbalskog kluba Željezničar iz Beograda. Ili Miljakovac. Ili Miljakovac. Da, mislim da nam ne zamere ako Miljakovci, smo pogrešili. Da. da su se skinuli goli sa rukama na genitalijama, ovako slikali se reklamirajući potrebu da muškarci idu da pregledaju prostatu, da pregledaju testise, da prosto preventivno da to urade. Jer to ponekad u našoj patrijarhalnoj još ponekad javi se taj neki refleks kao pa šta ima ja to da gledam to je. Da, to može okay, spasiti život ljudima. To je moja stvar, to je i tako dalje. Ali meni je to, taj moment bio jako zanimljiv kako ćete se otpregršti nekih vesti koje bi mogle da izazovu negativnu reakciju, brigu, strepnju, da budu početak nekakve političke polemike koju su ljudi dosta skloni danas uvek pronaći i uvek će vam pažnju prirodno privući nešto što je dobar primer i što će opet da nas ispuni nekom vedrinom, nekom nadom, nekim osjećajem da se stvari menjaju na bolje. Da li se to uči? Da li to može da se nauči? Pa naravno da se uči. Naravno da se uči. Ja sebe slobodno mogu nazvati diplomiranim, doktoriranim novinarom. Kad sam došao na televiziju, mi smo morali, naravno, i na radiju kad sam bio, morao sam glas da tamo isprobam pa da mi neki tamo Mića Orlović ili ko je već bio speaker na radiju da oceni da li je moj glas uopšte za radio, da se ja pojavljujem na radiju. Kao. A kad sam prešao na televiziju, ja sam završio televizijsku režiju kod Save Mrmka, završio sam tonsku režiju. Dakle, da budem tonac. Završio sam rukovanje ovim magnetofonom. Da ga stavim na rame, da odem, snimim, vratim se, odem u Makedonsku 21 ili ne znam gde i tako dalje, da odmah to u studiju stavim u emisiju pa odnesem na drugi sprat tamo da se emituje. I tako dalje. Dakle, sve te nauke, kako da kaže, morao sam, ne samo ja, nego svako u to vreme. Bila je grupa nas mladih, tada Milan Špiček i ne znam, i drugi, mislim, drugari, moji kolege i tako dalje, koji su posle postali, naravno, također odlični novinari, dobri saradnici, urednici i tako dalje. Dakle, to iskustvo se ugradi u čoveka i onda to se jedan dan pokaže, drugi dan se to vrednuje, treći dan se već onaj koji je to video počne ponašati tako to. To su tehničke stvari tog zanata, ali mene zanima da li može da se nauči taj odnos prema stvarnosti, da nam prvo pažnju privuku one stvari koje su dobre i koje su zanimljive. Naravno, pa ja sam shvatio da je politika jedna vrsta budalaštine, ne mogu da kažem budalaštine, da. Nego da je to jedna vrsta
jedna vrsta gubljenja vremena, jedna vrsta, da je to uvek bila i dalje će biti. Mislim, nikakav haos ja ne propovedam i ne prizivam. Već od ovog ne može, tako da teško, da. Ali to je, mislim, tako. Onda ta osiljenost onih koji steknu neku vlast, mislim, to je najcrnje što može da se događa i da se vidi na televiziji. To je osiljenost. Treće, to je čopor. Čoporativno to što gledamo na recimo, to je najcrnji šund, to što gledamo skupštinu našu i to šta se događa tamo. To je psihologija čopora. A to mrzim, toga se plašim. Ja sam užasnut čoporom. Jer mi se to događalo kad su došli takozvani demokrate na vlast, recimo. Onda sam ja bio komunjara jer sam radio na televiziji. A na televiziji nije mogao niko da radi u to vreme ako nije član Saveza komunista, komunističke partije prvo, pa Saveza komunista i tako dalje. Što je to takođe neka vrsta prosto naprosto selekcije. E, sad se dogodilo da ja vozim auto Bulevarom Revolucije, a čopor jedan ide, mislim da su ovi Vuka Draškovići ili Šešeljevi, ne znam, idu. I počnu da pljuju po mojim kolima i da viču i da lupaju u kola i tako dalje. Ne daju mi da krene dalje komunjarov. Idemo da osvajamo Bastilju i tako. Mislim, to je to. Da, to su potpuno dve iste strane. I sačuvaj me, kaže Bože, kuge i čopora. To ima velike istine. A težimo tome. I s vremena na vreme nekako postoje ti neki predasi istorijski prosto kada se osvrnemo tom individualizmu, ali strašno se lako sklizne u taj čopor, naročito kada su ljudi nezadovoljni ekonomski ovako ili onako, a uvek ima prostora za nezadovoljstvo. I ti čopori se strašno lako prave, nekako kao da su deo ljudske prirode. Pa kako vi sada razmišljate o tome šta je možda najbolji protiv otrov za to? Jer jedno je biti nezadovoljan nečim, aktivno učestvovati u političkom životu, a potpuno je druga stvar taj čopor koji ste pomenuli i postati deo jedne mase u kojoj vlada jednoumlje i kojoj prosto ljudi rade neke stvari koje nikad ne bi radili da stoje sami, poput tog pljuvanja i slično. Da. Pričajte još. Sviđa vam se kako priča. Sviđa mi se kako odgovarate. Ali nije odgovor, pitanja. To je pitanje. Šta mislite da je protiv otrov tome? Protiv otrov može da bude recimo Gandhi. Da? Gandhi. Može da bude neka vrsta isposništva, angažmana, ali angažmana duše. Da se pojavi neko ko će, recimo, ja sam voleo Koču Popovića od tih političara, jer je na posao išao svojim onim malim Citroenom, onim, a mi ne znam kako se zove, najmanji onaj Citroen. Iako je bio, ne znam šta je bio, između ostalog bio je komandant valjda prve armije za vreme rata i tako dalje. Dakle, jedna ta vrsta skromnosti ljudi koji su na vlasti, koji, dakle, imaju vlast, a posjeduju u sebi taj nagon za samarićanstvom i za
i za, za dobrotom, za razumevanjem. Pa sad, život je, život je i ovo i ono što kažu. Ima, postoji moto mojoj, mojoj knjizi, tri jaja na oko, koji glasi, čovjek može da radi i ovo i ono, ali treba da bude mudar pa da ide kući. To je jako dobro moto. Sjajan moto. Čovjek može da radi i ovo i ono, ali treba da bude mudar pa da ide kući. U vašoj knjizi Dva jaja na oko sam pročitala, sada pošto govorimo i o velikim umovima koji su vas inspirisali, sam pročitala da je postojala ta ideja za jedinstven spomenik Jovi Jovanoviću Zmaju. Ja to nisam čula nigde drugde u javnosti da je bila objavljena ta inicijativa, pa biste mogli možda da kažete nešto više kako je došlo do toga da vi krenete da razgovarate o tome kako Jovo Zmaj treba da dobije spomenik za decu? Pa to je iz razgovora u redakciji. U redakciji u kojoj je prosto naprosto počeli smo da idemo na Zmajeve dečje igre. Postoji, postoji ovaj spomenik Zmaju tamo u Kamenici, postoji u, na onom velikom trgu u, u Novom Sadu, Zmaj koji stoji i tako dalje. A u Beogradu nema Zmajevog spomenika. To vreme. Ja sad ne znam da li je i podignut kasnije možda. Ovaj, i tako smo razgovarali i onda pitamo Duška kako bi trebalo da izgleda taj. I Duško se uključi u taj razgovor i kaže to bi trebalo da bude, to bi trebalo da bude neki spomenik igračka. Da, da mogu, da mogu deca da se pentraju po svom pesniku. Pa da, kad se gore ispentraju, da bude neko zvonce, da oni mogu malo da zazvone pa da se vrate. I tako, bilo je tu raznih ideja, ja sam naveo samo... I da bude zmaj. Samo jedno, da to bude da. Pravi, pravi zmaj, da igračka. Zmaj ovaj je i bio neka vrsta... pedagoške i umetničke i tako dalje, igračke za decu. Pošto je bio i, bio je i doktor, bio je i humanista inače i zaslužio je takav jedan spomenik. Jeste, i ja bih strašno volela kada bi ovo čuli neki ljudi koji tamo da li sede u odborničkim grupama u Skupštini grada ili tako nešto i da to predlože, ali ne kao neki politički štih, nego zaista kao nešto što mislim da bi bilo vrlo dragoceno Beogradu i strahovito i autentično i zaista na mestu, pa sam zbog toga i želela to da, da pomenem ovako u emisiji, iako nije toliko u skladu sa ovom temom, ali kako privodim ovaj razgovor kraju, pomenuli ste tu retrospektivu sada zbog i ovog velikog jubileja vašeg književnog stvaralaštva. Pa hajde da se vratimo, šta vi sada u toj retrospektivi, šta je ono što primećujete da je zaista važno, da je zaista suština, sem tog možda optimizma koji ste pomenuli? Pa ne, ja tek sad vidim u stvari u kom sam ja ličnom literarnom haosu živeo i radio. Ove dve knjige sa jajima na oko ovaj, u stvari su pokušaj da se u nekim tanjirima, na nekim ovalima, dakle servira nešto od lepog razmišljanja, ne samo moga, nego raznih ljudi sa kojima sam ja dolazio u nekakav susret, u nekakvo drugarstvo ili u nekakvu saradnju. Ne znam ni sam. Sad kad bi mi neko rekao hoću da objavim tvoja sabrana dela, da ja ne bi, ja bi samo rekao evo 43 rukopisa imam u kompjuteru.
to bi moglo da se ono, da jednom pogrešim, ono, delete i da to ode dođavola, da više ne znamo gde je. Sad ja pokušavam to ipak da odštampam sve na štampaču i tako gubim to vreme korisno. Tako da svaki taj rukopis imam u stvari i u papiru. A da se sada osvrnete na taj jedan raskošan period svog života, dakle, vi imate divnu porodicu, imate to jedno stvaralaštvo koje je apsolutno fantastično, imate milione nas koji smo odrasli, ali smo i dalje deca svaki put kada pročitamo nešto vaše, šta je tu najvažnije, šta vas najviše ispunjava i najviše radujete? Ovaj osmeh koji vi ne skidate. Pa kako da skinem osmeh kad mi je tu rušom, pa Bogu. Dobro je. To? Dobro je, pa to je to. Ta neka radost koju širite. Pa, radost koju ja želim oko sebe. E sad, da li ja širim, ponekad sam stvarno, ma kao i svako živo biće i živi stvor, ponekad imam one, kako se to zove, žute ili kakve? Žute minute. Žute minute, da. Da, žute minute. Oni koji imaju žute minute, neka sede, čekaju i ćute. Doći će, proći će i doći će. Znači, proći će, doći će. Ne moramo da kažemo šta. Ali je sve jasno. Sve je jasno. Koliko sada i ovih dana učite od dece, pošto radite dosta u svojoj fondaciji sa decom koja su talentovana za književnost i tu podučavate vi njih, ali učite i vi od vas? Pa ne samo ja, nego i moje kolege. Uroš Petrović, Branko Stevanović, Mira Bulatović, Tode Nikoletić, Violeta Jović, da ne zaboravim nekoga, Mošu Odalović, Pera Žebeljan. Mi se trudimo, naravno, da nešto naučimo od dece, deca nešto da nauče od nas. Ali ono što je osnovno, to je da a to je težak zadatak, da pokušamo da, jer oni su sad na pragu, znači tu negde između 8. i 15. godine, da ih malo navodimo da razmišljaju apstraktno. Apstraktno. Tako da sam im ja recimo zadao zadatak jedan, da recimo napišu pismo sebi u maminom stomaku. Sad imaju 15 godina, piši sad sebi u maminom stomaku. Savetuj ga nešto tog malog Uroša koji je tamo u stomaku. Ti kao sad Uroš, ajde nešto mu kaži, predloži mu nešto, uputi ga. I tako. Pa to bi moglo da bude zanimljiv zadatak i za naše gledalce i za slušalce i za mene, što samo za decu. Taman, eto, može bude pa ne, lepa, to lepa ja prilika za razmišljanje. Kao primer kako ja i moje kolege u stvari pokušavamo, recimo Uroš Petrović sa svojim zagonetnim pričama. Pa to je bogatstvo od razmišljanja, od ideja, a to je, kako da kažem, u tim godinama to je strašno važno. Pa sam ih ja, recimo, ono što su nadrealisti radili. Naseckao sam papiriće, na svakom papiriću napisao jednu reč i onda im dao svakome po pet reči, da sa pet reči napišu pesmu u kojoj će upotrebiti tih pet reči. Tako su nadrealisti to radili u Parizu, kad su smišljali nadrealizam i tako dalje. Jer
iz nadrealizma, iz Aleksandra Vuča, iz istog Koče Popovića koga sam ja pominjao, i znam jednu njegovu nadrealističku pesmu koju uvek recitujem deci. Deca se čude, to noća su na našim krovovima cvrkutale mačke i tako dalje. Današnja dečja literatura naša, dakle, je na vrlo visokom nivou, zahvaljujući naravno i tim nadrealistima, pa preko Duška Radovića, ovamo, na moju generaciju, na nas koji je na vrlo visokom nivou. Mislim, to nije samo moje mišljenje, nego mišljenje uopšte. Jest. Ali eto, možemo, možda kako smo sada priveli ovaj razgovor kraju, pre nego što vam se zahvalim, možda zaista da eto, pošaljemo te neke poruke o tome. Kako bismo možda mogli malo i mi da maštamo, možda napišemo to pismo sebi u stomaku, da se malo poigramo. Nije to loše ni u odraslim godinama biti malo dete. Možda to može da bude dobar i način da se pronađe i ta dobrota o kojoj govorimo, koja je posle protiv otrov za sve ovo ružno što nam se dešava. Ne, govorite to u kameru, nemojte meni. Hvala vam mnogo na razgovoru. Nadam se da mi je bilo hvala prijatno. Vam. I nadam se da se vidimo nekom prilikom ponovo. Srećno, čestitam vam još jednom i jubilej. Nadam se da se vidimo na nekom sledećem jubileju. A hvala i vama na vremenoj pažnji. Sa mnom danas ovde razgovarao gospodin Ljubivoje Ršumović. Otvorio je mnoge prozore, mnoge teme. Ja sam dobila mandarinu pre emisije. Bilo je jako zanimljivo, puno boja, puno priča. Nadam se da vam je prijelo, da su se i vama otvorili neki prozori. A mi se vidimo i sledećeg ponedeljka. Prijetno!